Ja se družim na luto, na ovoj skele. Ajme, rekao još mi da zgradu. Pa nisu moje da ti ja dajem. Pa dobro, čovjek, ti spinao tu prvi na... Ne znam ja na kakav sti maltretiranja s jukom naviku. Brate, luta, šta hoš? Maltretiranja s jukom naviku. Ej, jebi ga, sad, ako možeš tu luto, rekao bi bjeri. Ma jebi ga ti, slušaj, nisam ja taj. Slušaj. Drugar. Jel, pričaju po grudu. Stevie Dango, bit će kanal s najvišim rangom. Brat za bratom, sve smo veći svakim danom. Prestao sam sanjati, sam živjet birom stvarno. Pričaju da ne mogu, ali ih ne slušam odavno. Stevie Dango.